Ministar prosvete Srđan Verbić 1. septembra posetio je osnovnu školu Posavski partizani. Zajedno sa predstavnicima UNICEF-a uručio je 4937 kompleta udžbenika, kao i sveske za 5600 učenika iz 9 osnovnih škola u Obrenovcu i iz osnovne škole u Krupnju. Kao posledicu poplava imali smo veliko interesovanje, pozitivnu posledicu, veliko interesovanje donatora koji su hteli da pomognu školama i predškolskim objektima koji su ugroženi tokom majskih poplava. Uglavnom, svi sponzori su imali interese da pomažu obnovu zgrada, da pomažu u nabavci nameštaja, a vrlo je malo bilo oni koji su u tom trenutku mogli, odnosno bili imali dovoljno fleksibilne procedure da mogu da pomognu samim učenicima. Na naš apel UNICEF je odmah pozitivno odgovorio i smatrali su takođe da je veoma važno da pomognemo samim učenicima. Škole će svakako biti obnavljane, to će trajati dugo, ali kada počne školska godina, jako je važno da svi učenici imaju udžbenike i školski pribor. UNICEF se angažovao da drugi donatori pomognu i ostvare ovaj cilj. Zahvaljujući njima, prikupljena je 1/4 miliona dolara. Ono što smo mogli da vidimo je u hitnoj situaciji kao što je bila ova, da se tada u stvari može osetiti strast ljudi i njihova posvećenost. I videli smo kako su se tu angažovali i korporativni sektor i bilateralni partneri, a i građani Srbije. Razlog zašto smo mi obezbedili ovu podršku jeste naravno i da se vrate deca u školu, to se podrazumeva, to je ono gde deca i pripadaju, ali ono što je takođe važno je da u vreme tragedije, u vreme velikog gubitka, ovakva podrška je u stvari najrazumniji način da se smanji ekonomsko opterećenje po porodice. Želeo bih da se zahvalim svim direktorima škola, svim profesorima, svim prosvetnim radnicima, svim radnicima u školama u tom trenutku, u trenutku kada je došlo do te vanredne situacije. Oni su bili ti koji su odmah reagovali, podizali stvari na sprat u školama, podizali stvari na sprat, čistili zidove, čistili škole. Oni su u stvari ti koji su učinili da se omogući ovakav dan kao što je danas da počne školska godina. Donacija je obezbeđena zahvaljujući finansijskoj podršci Švajcarske agencije za razvoj i saradnju i Danube Foods Grupi. Mogu da kažem da naše kompanije u okviru kojih posluju, znači Imlek, Knjaz Miloš, Bambi, Mlekara Subotica, to je Danube Foods Grupa, znači na teritoriji Srbije. Mi smo nekako više u samom startu kad su krenule poplave bili vrlo aktivni i dali smo koliko smo u tom trenutku mogli da damo i nastavili smo da dajemo. Jednom prilikom sam tad izjavila da je to lepo, treba reagovati, ali ajde da nastavimo. I drago mi je ako je ovo nastavak toga, ali ne nastavak sad zato što je počela školska godina, nego nastavak da sve ovo što smo videli do sada vozeći se od Beograda, znači od početka Obrenovca i ono što smo videli ulazivši u ovu školu, znači da više ne bude ovako. Donacije su u ime škole i učenika primili predsednik gradske opštine Obrenovac Miroslav Čučković i direktorka osnovne škole Posavski partizani Vesna Ješić. Ajde da poplavu ostavimo iza nas, ajde da omogućimo da ovi klinici ovde steknu dobro obrazovanje i da sutra imaju dobre plate kod vas. Nažalost, nismo u mogućnosti da pohađamo nastavu u prizemlju, ali doći će i taj trenutak, pa ćemo se radovati nekim novim pobedama kao što smo danas evo raspoloženi zahvaljujući ovome. Mnogo vam hvala. Ministar prosvete i predstavnici UNICEF-a učenicima su poželeli srećan početak školske godine i da dobro iskoriste ove knjige.